ova priča uopšte i ovaj moj meč uopšte ne bi ni, znači, ne bi ni došao do mog meča da nije mog trenera Čitaković Miroslava. Jer kad sam postao prosječni prvak Evrope, ja sam rekao, pitao Čiru, Čiro, da li je ovog sada kraj? Pošto imam titulu prvaka Evrope, imam pojas, imam već jednu titulu, da li je to kraj? Onda mi je on rekao i zamolio me da budem malo strpljiv, da treniram redovno kao što sam vežbao sve ove godine, da ću on morati da idemo da razmislim. Pustio me mjesec dana, posle mjesec dana mi je rekao da nije kraj. Zašto? A zato što ovo nije fudbal, ovo nije košarka, pa biti prvak Evrope da jako ozvanja ušima i da je to neki veliki rezultat. Nažalost, ovo je kickboks. Da bi me neko zapamtio, da bi me neko primetio, da bi ljudima ostalo uvetu, da to malo kao onako ozvanja, moram biti prvak sveta da bi me ljudi pamtili. Roše, ja. Prkatiće. Na laktu je ludački. Druga. Možda nemate tu informaciju. 17 puta bio prvak države u kickboksu, što je ovako svojevrstan rekord. I to u onoj, pošto takmičenja se odvijaju u više tih klasa, u najbolje A klasi. E sad, kakav je kao borac, to rezultati govori. Ja bih više rekao nekoliko reći o Nešku Deniću kao čoveku. Ja sam ipak, kad sam došao u taj kickboks savez, već sam bio lekar, učestvovao u osnivanju preko karatea, neka takmičenja smo bili, sve su to moji prijatelji koji su bili takmičari, smo se poznavali. Ali šetao sam psa ulicom 29. novembar i neko zaustavlja kola, samo da se javim, i tako kakav je bio pre 20 godina ostao je i dan danas. Vaspitan, lojalan, kao prijatelj. Ja mogu da kažem, ako može da kaže kada vam neko hoće da vam pomogne kao prijatelj, mogu da kažem kao švajcarski sat. Nešin zadatak je konkretno da vodi računama o bezbednosti menjačnica, o dolasku radnika na posao, otvaranje, zatvaranje lokala, da isprati da to sve bude urađeno po najvišem sistemu bezbednosti, isprati radnike kada dolaze na posao, kada odlaze s posla, takođe i njihovu bezbednost vodi računa, takođe vodi računa oko bezbednosti drugih objekata, i svema što je potrebno, potrebi i drugih stvari. Neša Denić nije samo fizički prisutan, on je i mentalno prisutan, znači što se tiče samog dela posla, radi i druge stvari, što se tiče i papirologije i svega, tako da jedna stvarno kompletna ličnost za ovakav tip posla čime se mi bavimo. Trener je pre svega dobar čovjek, mnogo dobar čovjek, a posle i fantastičan trener, najbolji trener sa kojim se radio do sada i pre svega dobar borac, vrhunski borac, najspremniji čovjek koga sam ja ikad video. Jedan veliki čovjek i legenda kickboksa.
pre svega dobar čovek, najbolji trener, puno mi je pomogao u životu i hteo bi mu sve najbolje, mu poželim i to je to. Neša je odličan, kako se je i trener, i drugar. Nemam pojma. E, aj molim te, res. Aj opet, zato što imam tremu strašno. Ja nemam tremu kad se bijem, ali imam tremu pred kamerama. Pa Neša je sjajan trener, odličan porac, dobar i drug i čovek. Mislim da će pobediti ovog puta. Prva, znači onako značajna medalja je bila samo posle tri meseca mog treniranja, prvak države u A klasi. Da bi vam malo približio, to mora 4 do 5 godina. Ja sam uspeo za 3 meseca da pobedim sve i da postanem prvak države i budem standardni reprezentativac za 3 meseca. 2 puta dnevno treniram po 3 sata. Znači ukupno 6 sati. Pre podne treniram sa najvećom legendom Čitaković Miroslavom, a uveče treniram sa mojim trenerom Miodragom Đurićem. Najlakše i najteža borba i najteži protivnik u životu mi je sada novac i financije. Zato što to nisam ja. Ja sam rođeni borac, rođeni ratnik, rođeni sportista, a ne da tražim pare. To je otprilike 15.000 evra. Od 15.000 evra moram da platim bukvalno sve. Od protivnika, od taksi, federacije, jedne druge da platim uvodne borbe, da platim borce, da platim uvodne borbe, moram da platim avionske karte, moram da platim smeštaj. Protivnik je najbolji zato što je aktualni prvak sveta. A ja u svom životu hoću samo najbolje, da znam da vidim gde sam ja. Meni je žena grafički dizajner, tako da zajedno mu pomažemo uopšte oko kluba, oko dizajna, oko plakata, članskih karti, sada sve u vezi meča, oko organizacije. Eto, to je mali deo koji ja mogu da pomognem njemu. Greote, što on sve sam to juri. On je, znači, 2 godine jurio, samo sakupio pare za ovaj meč i eto, hvala Bogu, sakupio je i nadamo se da će i pobediti i okačiti tu titulu kao svoju. Nešto sam upoznao na času, jer sam mu predavao fizičko vaspitanje. Kad je Neša čuo da ima gimnastika, on se zainteresovao za to. Ja sam pokušao na neki način, pošto je bio mršav, mali i nizak, rekao, ajde da probam da vidim da li će nešto da uradi, da sam stekne. I onda sam mu rekao, Nešo, ako možeš da prošetaš 2-3 koraka na rukama, bit će dobro, možeš da treniraš. Posle 2 meseca on je došao i prešao je salu i tamo i nazad celu. Ja sam rekao, dolaziš na gimnastiku i tako je počelo sa gimnastikom. Nakon prelaska u kickboks, sećam se jednog trenutka, došao je na stadion OFK Beograda i pred direktorom stadiona i ostalih izvadio je medalju i kaže, profesore, za ovu medalju sam se borio za vas. Bila je srebrna medalja koju je osvojio, da li je bilo svetsko prvenstvo, nešto je bilo, ali znam da sam uvek ga sretao i uvek smo tu, smo, živimo u Kotežu i viđamo se i čujemo se i družimo se i znam sve što radi i kako radi. U budućnosti, kako je dobar otac, kako je dobar trener, kako je dobar čovek, on će napredovati i imaće mnogo više uspeha u odnosu na one druge. Jer kaže, ako ne platite na Ćupriji, platit ćete na mostu. I nadam se da će uspeti da pobedi i da bude prvak sveta i da s tom titulom ovekoveči svoju karijeru i svoj život, a da nastavi normalno da radi kao trener, jer je stvarno vrhunski u tome. Gdje je ljuba moja? Kaži. I čao, gdje zlato. Čao. Ti, pa gdje je moje muškare? Evo je. Gdje je moj junak? Evo kamo ja. I čao, ljubi.
Kako je? Pa da te ljubi jednu rasu. Uzmi, ajde. Poljevac. Vidi ga, pera je. A on je radio u nekom restoranu kao obezbeđenje. Ja sam izašla sa drugaricama uveče i tako, eto, upoznali smo se i tako krenulo. U braku, pa ovo je sad treća godina, četvrta godina. Pa sad, u poslednje vreme naporno, ne viđamo se, mislim, ono, sama sam sa decom u principu stalno, ali ovako, okej, okay, mislim. Da, i što je bitno, stalno se dešava nešto, nije monotono, tako da to je bitno. Uf, kad izgubi, grozan. Ove, i baš mu teško pada, i, a kad pobedi, leti. Samo leprša, super. Nikad ga nisam gledala kroz to što radi, tako da uvijek sam neku imala tu neku, bar je prema meni, nikad nisam da što to su. Uvijek je postala ta neka druga strana koja je meni možda bila zanimljivija od tesi što se on bavi kickboksom. Čak i ne volim što se bavi kickboksom, tako da, to je to. Pa jedno mi je žao u životu što nikad nisam mogao da živim od sporta. Od sporta je ono što volim, mislim, svi nešto vole. Ali nije to samo ljubav i zato što volim sport, nego zato što u sportu imam vrhunske rezultate, a nikad nisam mogao da živim samo od sporta. Nego sam morao da radim noću po diskotekama i po kazinima da bi preživeo. Ali pošto sam završio frizersku školu, mislim, posle frizerske završene škole nisam se zaposlio, prevagnula je ljubav prema sportu. To je moj život, ja sam to izabrao i nisam se pokajao, nego eto, samo sutra kad budem završio svoju karijeru, jedno od čega će mi biti žao što nisam mogao kao svi vrhunski sportisti da živim od sporta. Sa raznim poslovima, ali treniram pod jedan. I mi imamo neki trening koji postoji od uvek, pa sad koliko je ko star učestvuje u tom treningu. I koga god znate iz sveta sporta, sveta ulice, bilo čega, on zna za ovaj trening. E sad, daje svako koliko može, normalno. Neša je dao sve. Sebe, dušu, mora nije da komanduje. Uglavnom, tih 90-ih Neso se pojavio kod nas kao mlad, ali već ozbiljan sportista. I trenirao sa nama, tu su razni trenirali, kako bi taj naš instruktor Miroslav Čitaković rekao, profesori fakulteta, banditi, fini ljudi, lekari. Imamo čak jednu opersku pevačicu od 74 godine. I Nela među njima. I onda je Nela ušla preko našeg treninga u svet sporta, i onda 90-ih imao probleme oko tih uspeha, kradu me Ćiro, Ćira kaže, uđite u ring i ubite ga, jači ste. I tako je nastala legenda o Neši. Borio se, vežbao kod nas paralelno, živo posvetio ovome i to je to. Neša je moj brat, najveći ovde na Savi, dugo se znamo. I od kad sam ovde, on mi je najbolji sparing partner i brat. Pomogao mi je u svemu, nadam se da ću ja njemu, eto, bar tako nekako kroz sparing, ako mogu da mu pomognem. I bilo kako u životu, kad god mu zatreba, ja sam uvijek tu. I samo da kažem, ga puno volim, svu podušku mu dajem, uz njega sam srcem i dušom i nadam se da će pobediti. U stvari ne nadam se, nego znam, siguran sam da će pobediti, jer takav čovjek se ne rađe, to je jedan u 100 milijardi na svetu. Thank you.
moja funkcija je marketinška u kompletnom delu gde se skuplja novac i vrši se propaganda kickboksa i borbi i krajnji cilj je u stvari borba za prvaka sveta. Fale nam neke sitne pare, u stvari da bi to bilo vrhunski svetski, još malo nam fali para da to do kraja završimo, jako je sve u globalu završeno. Svugde je bio odgovor, nema se para, kao što znate jeste situacija takva, ali meni samo nije jasno što i mnoge, gde sam razgovarao sa mnogim iz državnih firmi i naših firmi, ne mogu da shvate, bez obzira, ja se lično nadam da će Neša pobediti, koji je izuzetno spreman, stvarno. Sam ga pratio, kažem, još od 2013. godine do dana današnjeg, fizički i tehnički, da ne mogu da shvate da, kažem opet, ja sam ubeđen da će on pobediti, da mora cela zemaljska kugla da objavi, sad zavisno da li tri stranice, da li tri rečenice ili jedna, da će se pojaviti ime Srbije i da će se pojaviti našeg državljanina, našeg građanina, evropskog šampiona, znači na celoj planeti, da je Srbija se bori za prvaka sveta, što ja mislim da će na kraju biti, da će objaviti da smo prvaci sveta u welter kategoriji u kickboksu. Znači, mi smo svi ovde sa pomerenim granicama, nešto posebno. Ja i deca moja smo navijali kada je branio titulu evropskog šampiona, što je bilo fascinantno. Deca stalno govorila, mama, vidi ga, mama, vidi njemu šivaju koleno i on odmah nastavlja da se bori. Njegove fizičke karakteristike su neosporne i to ludilo koje ima u sebi, ali mislim da je osnova svega ljubav i emocije i smisao za humor koji on ima i njegova topla reč svakome ume uvek da primeti ono što je glavno kod nekoga, ume lepo da nas zasmeje na treningu, u pravom trenutku nekako reaguje i daje sve od sebe, naravno, kao i svi mi. Slušaj, ajde pozviš ti broj telefona ovog mog druga Cvele se zove, zovi ga odmah u vezi obezbeđenja. Okay, evo, pušam. Evo, pušam ti cele to broj. Ajde, važi, pozdrav, čao. Izvinite, ljudi, molim vas, znam da vas zadržavam i sve. Nego, vidite, evo, to je ta borba veća od ringa. Ovo je veća od ringa. Borba u ringu mi je najlakše. Neša uglavnom jede sa sirom, mada se ne buni s mesom, kad je vreo. On je malo stariji od mene i on je meni bio neki uzor i idol u sportskom i bio je pošten momak, znači dasa što kažem. Ljudi su ga voleli, bio je dobro građen, trenirao je stvarno, plenio je, znači imao je dosta uspeha i kod devojaka. Gde si? Kako je? Dobar. Šta ima? Evo, kad smo već pojeli burek, je. Mora da budu šampione, mora da daš šampione. Toliko je dobro da su već pojeli. Stavljeno, ono. Pola kilogram. Snaga na ustavu, je. Ja sam dugogodišnji drugar Nebojše Denića. Družimo se već oko 23 godine. On dolazi ovde svako jutro na doručak. Znači, još dok je moj pokojni otac držao. Mi smo zajedno, tad ja nisam radio, dolazio pomagao i tu. I trenirali smo zajedno i onda smo dolazili ovde na burek svako jutro. I dan danas se to nastavilo, tako dolazi, doručko je ovde, druženje isto. Sad on ima porodicu, ja imam porodicu, što mi je drago da se stvarno i on skrasio i ja idemo nekim pravim putem, znači dosta je bilo svega, ono, mlađi, sve je bilo izlasci i tako, sad je došlo drugo doba, prilagodili smo se ovome. On je bio prepušten, znači, sam u sportu i video jedini izlaz iz te cele teške situacije u sportu, da mora da uspe. To je on i iskoristio, sad ima sve i dobro i lošu stranu, mislim. Velika su odricanja, ja znam koliko sam on odricao. Trenirao je najjače kondicione treninge, plus je dolazio uveče gde sam ja išao samo na tehniku. I uspeo je, mislim, nema tu šta. Evo,
ništa, evo kako, ti. Kako evo, ide pripreme? Evo, ovo ide. Prvo se da imate sedmog. Evo, sad još malo. Jeste. Kako ide? Ide sve super. Hvala ti puno. Hvala ti. Hvala ti. Hvala Peki. Pozdrav. Pozdrav te, vidimo se, hvala. To da sam evropski šampion znaju, nažalost, samo moje prve komšije u ulici. Ovi dalje, teško. Ovde sam rođen, ovde živim ceo život. Bilo mi je teško detinjstvo, pošto sam bilo nas jedna s petoro. Tata je samo radio sa mamom i sa tatom je odmah bio stvarno zaista, zaista dobar i puno volim, puno sam volao i volim svoje roditelje, kao i oni mene. I uvek su me podržavali ovo što radim i videli su da sam izabrao pravi put i odnos je bio do zadnjeg dana ovako stvarno kao što i jeste majka i otac i sin. Nažalost, tata nije, a mama je doživjela kad sam postao prosječni prvak Evrope. A i tu titulu sam posvetio mom pokojnom ocu. Život me iskušavao i život me iskušavao više puta da pređem na onu drugu liniju zakona, da se bavim nekim drugim i gorim postom, ali ja sam u životu imao svoj cilj i želeo sam da budem, da me ljudi zapamte ono što jesam, a to kao sportista. 200% sam siguran, mislim što se tiče psihičke snage, psihe i fizičke snage, ali to je takav sport gde čovek ne može ništa da prognozira. To je takav sport da može jedan udarac da odluči o pobedniku. Može on mene da me ukutira, a mogu ja njega. Ovom terapijom, konkretno kod njega koji je zdrav momak, delujemo na imunitet, znači da mu bude pojačan imunitet, da mu se pojača cirkulacija i da mu se smanji bolovi koji on ima od napornih treninga. Zbog toga što ga poznajem, znam njegovu psihu, on će se sigurno boriti do posljednje kapi krvi, jer je rođeni borac, a mislim da neće ni da dozvoli da ovaj protivnik pomisli da će da pobedi. O mom protivniku, svetskom šampionu, znam onako relativno malo. Znam onako najosnovnije. Znam da ima 30 godina, da je bio više puta prvak Turske, da ima medalju sa prvenstva Evrope, da je prvak Evrope. Znam da je bio treći na svetu što se tiče amaterskog kickboksa. I sad je 13. decembra je postao prvak sveta u Francuskoj, pobedio je Francuza. Nažalost, ono što je najvažnije i ono što sam trebao da imam već 14. decembra, znači odmah sutra dan posle njegovog meča, sam trebao da imam snimak, da vidim kako se bori, šta radi, da bi mogao da primenim tehniku i da vidim kako ću da vodim borbu. Nažalost, to nisam uspio da dobijem. Iako su iz Saveza, su mi rekli da su ih zvali 100 puta, zvali su i Francuze i zvali su i Turčina da nam to pošalju. Ali, nažalost, od sada nisam dobio nikakav snimak. Obično.
mogao mare tu tako. Znači idemo u kontakt, radiš ti, meneš radi kickboks. Samo radi tamo. Samo radi svoje. Oštro. Tako. Da, odlično. Gdje znate? Ljubi, čao! Dečko, mislim, neviđene energije. Ili će da ga odnesu sneg, ili će da odnesu ovog Turčina, mislim, to će biti brutalno, mislim. Tu nema kod njega, to će biti borba, što kažu, na život i smrt, malte ne. Mislim, nije tako, možda ružno kažem, ali mislim, daće sve od sebe, mislim, neki maksimum će dati, da nikad u životu nisam sumnjao u njega, ali verujte, 20 godina, mislim, ja sam puno mečeva, ja sam radio, ja sam ubio uglu, mislim, sigurno preko stotinaka mečeva, ma taj nikad nije zakazao, nikada, ali verujte, nikada, dok kapi za nje znoja se borio. On je poseban tip, nije on kao svi ostali, on je baš poseban i za treninge, i za upornost tu, i da premi udarac, i mislim, vidjet ćete vi, on boksuje, mislim, odlično i puno je uporan, mislim, ne može ništa da ga spreće da ne pobedi. On je gladna pobeda, mislim, kao što je čovjek žedan u pustinji, tako je on gladan ti pobeda, mislim, samo da bude najbolji, mislim, da bude takav mu je harizma, mislim, takav mentalitet čovjeka, mislim, malo ima takvih ljudi. Ja se bavim ovoj agenciji za registraciju vozila. Držimo i menjačnicu i fotokopirnicu i tako da su te naše obe firme isto izvršile neke donacije vezane za meč. Ja sam Nada Radusin, Nešina drugarica. Nešu znam od 85. godine. To je njegov posao, kao što ja u svom poslu sam možda isto tako na neki način surova i tako dalje, a u prirodi mnogo drugačija, tako i on, eto, recimo da je to to. Direktno Ljubice Vanice, popijak do zemlje. Još širi. Pogledaj taj noktić i ovaj deo redko ko može izdjeva, ako nije kosmonaut, ma i oni ne mogu. Ja sam bio u Bajkonuru u Rusiji, tani, to posle 6 meseci rade astronauti. Džinovski krugove. Udali se. Šakama, u jetru, u pankreas, u gušteraču sa strane,
Otija kolega Dragan Ugo Rame. Sekundi. 25. Uvati se ispod uveta, kreni, pozor, počini, diže prst. Nekoliko njih se uključilo, prašli pretpočni trening ovo da rade i kad su došli ovde, pa se jadni dignu, pa glavom uogledalo, pa u zid, je rekao polako. Kokoške, znate onako. I onda smo ju odveli do kuće taksija. Još 10 sekundi. Za grujine drugove. Još dva za gruju. Pa opet za grujine drugove. Topla je na leđa. Hvala, Aleksandar. Hvala, Dunari. Ne zahvaljuju to. Raširi rukicama, zavrljaš nogice. Uza što više dole. Četak. Sad počinje taj karakter. Znači, sad više nema veze. Sad počinje taj trenić, jo. Pola stoti. Ovo je sve bilo zagrevajuće. Toliko dugo godina bavi sportom, profesionalno se bavi sportom, na neki način na koji mogu eto, da mu pomognem, jer ga smatram jednim od poslednjih viteza one prve, najuspešnije garde kickboksa u Srbiji koja se zapatila pre 20 i više godina. I želeo bih mu na ovom mestu prvenstveno uspeh, želim da postane svetski šampion, da to kruniše svoju blistu u dugogodišnju karijeru i da pošto Čira već polako stari i ostalo, ne znam koliko ćemo se okupljati na Savi, da se bar okupljamo kod svetskog šampiona u nekoj njegovoj sali u kojoj ćemo svi zajedno dugo godina vežbamo, jer moja intencija je, ajde, ne samo što, ne znam, jednostavno iz sebe izbacujem stres, pa sam, ne znam, bolje na poslu, pa više neko, niko ne može da me tamo iznervira, jednostavno me spremi nešto da sutra budem najveći u starčkom domu. Dami i gospodo, poštovane kolege, predstavnici medija, prijatelji našeg šampiona Nebojše Denića, ljubitelji kickboksa, dobar dan i dobrodošli na konferenciju i zvanično merenje koje će zatim da usledi pred predstojeću noć šampiona, odnosno kickboks meč za profesionalnog prvaka sveta Vako Pro Federacije. U kategoriji do 66,800 kg, disciplina low kick, 5 rundi, po 3 minuta je predviđen meč. Akteri meča su aktuelni prvak sveta Kenan Günaydın iz Istanbula, dakle Turska, i naš Nebojša Denić iz Beograda. Vako Pro Kickboks, dünya ünvan maçına, biz Türk takım olarak ve hepiniz hoş geldiniz. Sanırım merkez konuşmalarını yaptı. Biz sporcu olarak en son biz kaldık. Bizlere asıl bizim konuşmamız ringde olacaktır. Biz genelde ringde doğru asıl konuşmayı biz ringde yaparız. Sporcu arkadaşımıza
sporcu kimliğine saygım var. İnanıyorum ki yine her zamanki gibi bu maçı da alıp galip geleceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Teşekkür ederim. Thank you very much. Pozdravio bih naše goste i pozdravio bih mog protivnika i zahvalio bih mu se što mi je pružio šansu da se borim sa najboljim na svetu. I ako budem pobedio, nadam se da ću se osjeća da pobedim. Pobeda znači pobedio sam najboljeg i bit ću prvak sveta. Shvatio sam da koliko imam prijatelja oko sebe, moja porodica, shvatio sam da ipak, da se nadam da će da se dobrim vratiti. Zašto? Pa nije ovih mojih prijatelja, svi oko mene, teško da bi ja uspeo da skupim ovaj novac i ovo je veliki novac, ja tih para ne. Ali nadam se da će Bog dati i evo polako vraća se i nadam se, nikad nikom nisam učinio ništa loše. Bar se ja, mislim tako i drugi pričaju, znam da mirno spavam, ja i moja porodica, nikad nikom nisam prevario, nikom nisam ništa oteo. Tako da se nadam da će dobro da se dobrim vratim. Uložio sam puno, nadam se da će se vratiti, neka se vrati samo 50%, ja ću biti zadovoljan. Neka mi Bog vrati samo da pobedim i sve ostalo se zaboravim. Thank you.
20 karata nam dao za doktorke Ćiro. Nismo se nikad obrukali i nećemo se obrukamo, zato što ja, kao i vi, uvek mislim na sve unapred. Ćiro ljubim, Ćiro ljubim, volim, vidimo se Ćiro. Hvala puno, hvala se, prijatno. Kategorija do 66,8 kg. 5 rundi po 3 minuta. Thank you.
Sad mi treba jedna prava sala za kickboks gde bi mogo da radim 24 sata, da omladinu sklonim s ulice i da pravim puno šampiona.